Petak. Vreme polako teče, ja još uvek spavam sama, čuješ li? Ljubica Vraneš i Dragoljub Bajić ugostiće glumicu Ivanu Dudić. A ljubav je naša vrela i ne znaš šta je led i radimo ledom žela i jedemo samo med. I pevača Slavka Banjca uz pratnju Velikog narodnog orkestra RTV-a i Aleksandar Duin orkestra. Ja, a ljubav mene nema. U trećoj emisiji novog zabavnog programa Prijatelji zauvek. U petak u 25 na RTV-u 1.